Vojin Dimitrijević je ovu knjigu Strahovlade napisao još 1984. godine. Sve je dakle bilo odavno, vreme se to meri decenijama. Međutim, ono što se može u Strahovladi pročitati i danas je aktuelno, najveći deo teksta ove knjige posvećen je uočavanju i analizi manipulativnih tehnika ideologiji vladavine. Zapravo posvećen je tehnikama i metodama terorisanja ljudi strahom. Vladavina strahom sa stanovišta vlastodržaca ima za cilj vladavinu straha. Dakle, jednim metodom se postiže taj isti cilj. I uspeli vlast da rasprostre tu vladavinu straha, to za posledicu ima nešto od onoga čemu svedočimo ovih meseci i godina, a to je trpeljivo, za mene neobjašnjivo, ćutanje većine, život u sivoj zoni u svakom mogućem pogledu, ne samo ekonomskom, u okolnostima siromaštva, duha, tela, ljudskih kontakata, siromaštva ideja, pa ja bih rekla u beznađu koja je gotovo da ide do mrtvila. Vojin je u ovoj knjizi, vrlo jednostavnim rečima, shvatljivim svakome, opisao metode ponižavanja, pretnji. Opisao je naravno povrede fundamentalnih ljudskih prava koje su posljedica terora strahom. Tu naravno najviše govori o povredama prava na život. On je pisao, interesantno, i o dužničkom pritvoru, jedno zanimljivo poglavlje, kao jednom značajnom vidu državnog terora, za koji smo mislili da je istorijski prošao, međutim suočavamo se sa tim da nije. Iako ne možemo upotrebiti reč pritvor, ali možemo egzistencijalnu pretnju. Moglo bi se tvrditi da se ovaj ogled Vojina Dimitrijevića postiže naročitu jasnoću i bistrinu u poglavlju koje se bavi posebnim zonama straha, a to je u obradi primera iracionalnog državnog terora, koji je sam sebi svrha, dakle primera u kojima je državni teror gotovo sve u jednoj društvenoj i državnoj organizaciji i oblik i način i sama svrha vladavine onoga ko teror emituje. Primeri koje Vojin obrađuje su veoma živi. Živi su zato što nas podsjećaju na ovdašnju i današnju, upotrebit ću tu reč, strahovladu, koja ima tragikomični karakter. Verujem da Vojin ne bi olako prešao preko ovog mog epiteta tragikomični. On bi smatrao da to komični možda ublažava značaj onoga što se ovde dešava, ali nekako mi se čini da to ne možemo u ovoj prilici, u prilici strahovlade, zovimo je mekom mentalnom, ekonomskom, pre nego fizičkom i neposrednom, ipak zaobići. I ja sam pronašla u Vojinovoj knjizi nekoliko minijatura koje su zapravo aforističke, nekoliko rečenica koje meni makar zvuče kao pravnički ili politički aforizmi i pokušala sam, verovatno neuspešno, makar za ovu priliku da ih uporedim sa nekim drugim rečenicama. Naprimer, kada je u pitanju javno i privatno, Vojin citira jednu osobu koja je izrekla sledeću misao: privatna ličnost je samo čovek koji spava. To je, vidi se iz Vojinove fusnote, rekao Robert Laj, nacistički funkcioner. Ja ne znam zašto me to podsjeća na sledeće reči: protest nije ništa drugo do grupa ljudi ujedinjena u mržnji. Citat Nebojše Stefanovića, funkcionera SNS-a. Primeri udvorištva koje prelaze u kompletni idiotizam, tako sam ja to nazvala. Vojin kaže u jednoj rečenici, to je zaista aforizam, nije dovoljno pljeskati, treba pljeskati fanatično. Naravno, on to govori sa ironijom. Ali mi svedočimo o sledećem, citiram: divim se našem premijeru i mentalno i fizički i na svaki drugi način. Zoran Babić, funkcioner SNS.
Izazivanje straha kao centralna Vojnova tema, ja bih to nazvala izazivanje straha ili slučaj ombudsmana. Kaže Vojn, indicije na osnovu kojih se postaje sumnjiv jesu u stvari samo pretpostavke. Pretpostavke o tome šta sumnjivi misli. I kaže Vojn dalje, čovek može da strada samo zato što je sumnjiv. Pretpostavlja se da je kriv, a ne nevin. A na to idu reči afera Pištolj, mračna tajna zaštitnika građana, mora da se istraži do kraja, vrišti sa prve strane Informera od nekog tamo aprila 2015. godine. Šta kaže Vojn o svakodnevnom državnom teroru? Istina gubi smisao, činjenice postaju privid, odnosi uzročnosti su privremeni, sve to određuje neko drugi. Sumnjajući u svoj razum, pa čak i u čula, čovjek je ostavljen bez čvrstog uporišta i živi u svetu nepredvidljivosti, kaže Vojn u ovom svom ogledu. A šta kažu naše novine? Šta kaže naša tragikomična strahovlada? Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio da je sa šeikom Muhamedom bin Zajedom dogovorio investiciju vrednu 3,1 milijardi dolara za projekat Beograd na vodi. A onda za finansiranje projekta Beograd na vodi kompanija Eagle Hills će obezbediti 300 miliona evra i to 150 miliona evra u formi kapitala uz dodatnih 150 miliona evra zajma u formi pozajmice osnivača kompanije. Najzad država kao mora. Svi ovi primeri dovode nas, možda preterujem makar mene, da državu u kojoj živim poimam kao moru. A država kao mora, to je jedno poglavlje u ovoj knjizi koje se mora pročitati. Ova knjiga je odgovor Vojna Dimitrijevića, kao što rekoh, na pitanja koja su ga morila, odgovor jednog slobodnog čoveka i njegov optimizam i njegova vera u konačno oslobađanje od straha jeste optimizam slobodnog čoveka. Danas nema mnogo ljudi slobodnih od straha. Međutim, ja mislim da pitanje je pre koliko ima ljudi voljnih da misle i onda kad vlastodržci pokušavaju da terorišu njihov zdrav razum, jer to je osnovni objekt državnog terora kod nas. Ljudi koji glasno pod svojim imenom i prezimenom postavljaju pitanja. Čitajmo ovu strahovladu da bismo odbili da u njoj živimo. Ta knjiga je napisana u jednom trenutku, znači 1984. godine, za koje je ona zapravo bila primerena. I ta knjiga je isto tako bila subverzivna, pošto je, ne treba zaboraviti, Vojn bio profesor državnog univerziteta, živeći u jednoj mekoj strahovladi. I on je, dakle, pisao jednom fenomenu koji nikad nije smeo da primeni na svoju situaciju. Dakle, u ovoj knjizi se ne pominje Jugoslavija. Zašto se ne pominje Jugoslavija? Zato što nije smeo da je pomene. I on to kaže. Znači, knjiga je napisana, napisao sam je kako sam umeo i smeo, danas se zna i sme više. Dakle, strah zapravo je na neki način i graničnik ove knjige. A to je jedan od tih, ajde ja ću da ih zovem manjih ili mekih strahova. Strah da ne izgubim svoj posao. I zašto je zapravo ta knjiga takođe avangardna? Zato što je ta meka strahovlada kakva je postojala barem u najvećem periodu bivše Jugoslavije, kada ona nije bila tvrda strahovlada, je prototip strahovlada kakve postoje danas. Dobro, znači taj motiv je, mislim, motiv koji svi mi delimo je ta strahovlada na drugačiji način. To me vodi jednom poglavlju u knjizi koji se zapravo bavi klasifikacijom terora. I tu sad Vojn pokušava da klasifikuje vladanje strahom na više različitih načina, koristeći i razne distopijske tekstove poput Orvela i tako dalje, čuvenova Orvelova misao posle scene mučenja, je li, njegovog glavnog lika, kada njegov mučitelj njemu kaže da je svrha vlasti vlast, da je svrha moći moć. I on pokušava da razgraniči teror koji je uništiteljski, teror koji Treći Rajh sprovodi nad Jevrejima, od terora koji je sredstvo vladanja sopstvenom zajednicom. I takođe taj teror vladanja sopstvenom, kao tehnika vladanja sopstvenom zajednicom,
on zapravo razgraničava na racionalni teror ili kontrolisani teror i teror koji to nije. Znači, zapravo Vojin je napisao anti-vladavca, znači anti-Makijavelijevog princa. Princ je bio knjiga o tome kako, ako hoćeš da budeš vladar, šta sve treba da uradiš da bi efikasno vladao. Vojin je napisao zapravo kako sve te metode funkcionišu u 20. veku. Jedna misao koju Makijaveli ima u toj knjizi je da ako želiš da budeš zaista efikasan vladalac, najbolji način da to budeš je da na početku učiniš sve zločine koje moraš. I možda je za to najbolji primer meka strahovlada bivše Jugoslavije, gde je tvrdi teror postao na njenom samom početku, 50. godina, na primer. Dok je taj teror, kako je Jugoslavija starela, taj teror je mekšao. Mekšao do te mere da, ako si disident, nećeš završiti u gulagu, kao što je bila situacija u Sovjetskom savezu. Ako si profesor na državnom univerzitetu, možeš da napišeš ovakvu knjigu, znajući ipak da je tvoja sloboda ograničena. Tip iracionalnog terora je tip terora gde vladajuća elita jede samu sebe. I tu on daje primer, pre svega, Staljinovog režima. U Staljinovom teroru nisu bili samo obični ljudi ti koji su neprekidno bili uplašeni. Što si moćniji zapravo bio, to si se više plašio. Vrhuška te vlasti je stalno morala dokazati svoju lojalnost, uključujući tako što će se odricati svojih najbližih porodičnih i prijateljskih veza. Ako pogledate svet danas, ko to sad radi? Kim Jong-un, jeli? Mislim, da on nema atomsku bombu i da cela zemlja nije jedan koncentracioni logor, Severna Koreja bi nekako bila tragikomična. Danas to postoji osim tamo u, ne znam, srednjeazijskim nekim despotijama. Danas se diktatori služe tim racionalnijim, mekšim terorom, jer su oni shvatili da je tvrd teror obično kontraproduktivan. Ponekad možda nekog moraš da ubiješ. To je recimo primer današnje Rusije. Ponekad neki novinar mora da strada. Ali generalno tome ne moraš da pristupaš. Dovoljno je da kontrolišeš medije, dovoljno je da kontrolišeš sve sisteme ekonomske u jednoj zemlji i dovoljno je da kontrolišeš da li ljudi mogu nešto da rade ili ne mogu da rade. Kada je ovde bio Miloševićev teror 90. godina, ti ako si hteo da budeš slobodan novinar, ok, izgubiš posao, ali naći ćeš posao negde drugde. Postojalo je negde drugo, neko drugo mesto da ćeš ti moći da objavljaš svoje tekstove, neki drugi radio na kome ti možeš da govoriš. To danas više ne postoji. Ili postoji u jednom sve manjem, sve užem obimu. Ali s druge strane, današnji sistem koji je vrlo perfidan, takođe nama omogućava da se mi u jednoj ovako lepoj sredini nađemo i da pričamo o tome kako se eto plašimo. Tako da, po tome je taj sistem mekan. I taj sistem nije izmislila naravno ovdašnja elita. Ako pogledate sad širom Evrope, Erdogan u Turskoj, Putin gde, evo sad su imali izbore za Dumu, gde ja mislim od 450 poslanika u Dumi, jedan poslanik opozicija. Nama bliže, Mađarska, Poljska, gde su zapravo narasli sistemi koje Aleksandar Vučić samo može da kopira. Gde je, na primer, prva stvar koju je Orbanov režim uradio u Mađarskoj je bila da uništi Ustavni sud Mađarske, koji je bio veliki zaštitnik vladavine prava, jedan od glavnih motora tranzicije, demokratske tranzicije u Mađarskoj. Jedna zemlja, možda nama bliska, da mi toga nismo svesni, je Ruanda, čiji je sadašnji vladar, njom vlada od genocida koji se tamo završi 1993. godine. Gde on, za razliku od naših prethodnih vladara, ali slično našem sadašnjem vladaru, stalno ima podršku Zapada, gde parlament ide kroz celu zemlju pokušavajući da nađe ljude koji se protive ustavnom amandmanu koji mu dozvoljava da ponovo bude predsednik i gde u celoj zemlji od više miliona ljudi nađu samo njih 10 koji se tome protive. Dakle, nismo mi jedinstveni. Mi danas prisustvujemo zapravo trijumfu licemerne, lažne demokratije. Ne treba imati iluzija. Ova vrsta autoritarizma nije nužno nestabilna. Ona neće nekako sama od svoje težine pasti. Ova vrsta autoritarizma ovde u Turskoj, u Rusiji, gde god, može da traje izuzetno dugo. Ona ne može da padne ako se ljudi protiv nje ne budu borili.
I to je zapravo poslednja rečenica Vojinove knjige. Borbu protiv strahovlade moraju da vode hrabri i dostojanstveni ljudi unutar svojih sobstvenih zajednica. To je njegova poslednja rečenica. I ta rečenica je bila tačna tad i ona ostaje tačna danas i ona će verovatno biti tačna i za nekih drugih 30 godina. Na nekoliko mesta je Vojin Dimitrijević davao primere zašto ljudi pristaju na takve režime. Pa je dao recimo primer Grčke, pa kaže da su ljudi koji su radili u tim grčkim službama bezbednosti za vreme njihovog tog diktatorskog režima, da su oni birani iz posebnih porodica i da je zapravo njima nuđena pogodba koju oni nisu mogli da odbiju. Racionalno su je prihvatali. Dakle, njima je neko nudio zaista bolji život po cenu da budu poslušnici koji će maltretirati druge ljude. I kasnije je takođe reč o racionalnoj pogodbi. Ako izađete iz istog sistema, trpet ćete posledice. Ako ostanete u njemu, bit će sve u redu. I ljudi su ostajali, nisu imali kud. Dakle, reč je o jednoj vrsti pogađanja, o jednoj vrsti pogodbe na koju ljudi pristaju. U Sovjetskom savezu to je jako zanimljivo, na šta su ljudi pristajali, tamo se čini da zaista režim nije nudio ništa. I onda Vojin Dimitrijević kaže, pa pristajali su na dan više života. Dakle, vi ste bili privilegovani zato što tog dana niste vi bili žrtva. I taj dan vam je kao neki poklon. Ta vrsta neke racionalnosti u tom iracionalnom inače sistemu je mene jako kopkala dok sam čitao tu knjigu. Jer je zapravo Vojin Dimitrijević znao da mora nekako da objasni ponašanje podanika. Zašto? Jer smo mi svi idioti, pa pristajemo da živimo u takvim uslovima. Mi imamo posla sa režimima u kojima ljudi koji ulaze u političko polje, koji su spremni da izađu na izbore, to ne možemo da ospremimo, to su činjenice, zaista u velikom broju glasaju za te režime. Glasaju ne zato što su to neki ideološki obojeni režimi, pa se vi ideološki slažete sa tim, nego glasaju zato što je reč o nekakvoj pogodbi. I sad mi dođemo i kažemo, ali to je loša pogodba. Svi ćete trpeti štetu zbog toga. I zapravo im kvarimo sreću. Kvarimo im taj pristanak. Činimo od njih zle ljude, loše ljude, a oni bi o sebi ipak da misle bolje nego što mi kažemo, jeli da su oni. Šta nam daje knjiga Vojina Dimitrijevića, jeli kada razmišljamo o svemu tome? Gde mi zapravo možemo da počnemo sa kritikom tih režima? Ima taj uvodni deo gde se Vojin Dimitrijević bavi uslovima, merilima, kriterijuma da odredite nešto kao nelegitimnu vlast, kao strahovladu, kao državu koja koristi silu na nelegitiman način. I on se tu poziva na nekoliko vrlo jednostavnih stvari. To su ljudska prava, vladavina prava i pravna država. Tu padaju svi ovi režimi. Ovo nisu legitimni režimi zato što ljudska prava ne važe ili važe selektivno, zato što ne govorimo o vladavini prava, nego govorimo o vladavini ljudi, dakle ljudi koji se samovoljno ponašaju i nisu pravne države, za nekoga zakon važi, a za nekoga ne važi. Dakle, to je prvi korak, ali dalje ostaje pitanje zašto ljudi pristaju na to, bakar oni ljudi koji hoće da se izjasne. Pa zato što ti režimi zapravo diskriminišu građane na one prvog i na one drugog reda. I vi zapravo ucenjujete ljude jer dajete primere kako možete proći ako niste u toj grupi koja je pristala. Imate još jednu stvar zbog čega ovo nisu legitimni režimi. Kada pogledate koji broj ljudi se izjašnjava na izborima i kada pogledate uslove pod kojima se ti izbori održavaju, takođe vidite da je taj na prvom nivou, ta površan demokratski legitimitet zapravo sporan. Sada smo imali referendum u Mađarskoj, izašlo je manje od pola ljudi, dakle referendum nije uspeo. Kakve reakcije ljudi na vlasti? Pa nema veze. Oni što su izašli, njih 90% je glasalo za ono što smo mi hteli. Dakle, imamo legitimitet. Predsednik Mađarske kaže, ne samo što je referendum iz mog ugla uspeo, nego ćemo sad to odmah da rešimo na nivou ustava. Jer imam većinu u parlamentu, mogu da menjam ustav. Dakle, ne obavezuje ga. Volja građana njega ne obavezuje i on to jasno pokazuje. I još jedna stvar koja mislim da je jako važna, ja mislim da mi nemamo još mnogo vremena. Ja mislim da ovaj režim još uvijek nije posegao sa tom golom prinudom, za tom fizičkom silom. Nemamo nikakve garancije da oni to neće da urade. Ali dok to ne urade, dakle sad je trenutak da se nešto radi, da se govori, da se preduzimaju radne stvari i da ih nateramo prosto da pređu tu granicu, jer će onda biti mnogo lakše. Ljudi jesu egzistencijalno ucenjeni, zbog te egzistencijalne ucene oni pristaju na dogovor, neki od njih, ali te fizičke prinude još uvijek nema i ja mislim da to treba da koristimo dok ne dođemo do te tačke. Vojinova strahovlada je uspela da sačuva aktuelnost za razumevanje savremenih autoritarizama, pa i ovog danas,
koji živimo u Srbiji. Bio je veliki talas demokratizacija posle pada Berlinskog zida i sada se zaista pojavio jedan fenomen gdje one zemlje koje su prošle demokratizaciju, da se kod njih vraćaju ovi novi oblici autoritarizma i tu spada sada Mađarska, koja je već pomenuta, Putinova Rusija, Vučićeva Srbija, naravno ju moramo da pomenemo, jer mi smo prošli nekakvu demokratizaciju, Makedonija Gruevskog, Erdogovana Turska na drugi način, ali ima još takvi. Za sve te današnje autoritarizme karakteristično je da su ispraženi od bilo kakve ideologije. Mislim da je to ključna stvar. I tu je sada pitanje kako se takvi sistemi menjaju. Mislim da je tu jako teško. Kad nema nikakve ideologije, jako je teško promeniti stvari. Zato njih promašaju stara i odsečna podela na demokratske i autoritarne režime. Glavni teoretičar današnji novog tog autoritarizma, Ivan Krastev, kaže da se ti sistemi nalaze na ničijoj zemlji, zapravo tačno između dva ova polarizovana sistema. Oni se više ne ostavljaju na silu i golo nasilje, niti za sebe ostavljaju milionske žrtve kao Stalin, Hitler i Mao Tse-tung, već su njihove metode nadzora, kontrole i otklanjanja političkih protivnika prilagođene novim globalnim medijima, novim tehnikama propagande, lobiranju, medijskoj manipulaciji, informacijalnim tehnikama za prikupljanje podataka i prisluškivanje praktično celokupnog stanovništva. Krasnir ističe da otvorene granice Rusije, da ljudi mogu da napuste zemlju i slobodno putuju, predstavljaju glavni faktor održavanja novog autoritarizma. Zašto on to kaže? Podizanje glasa i angažmana protiv vlasti nešto košta. Ona predstavlja određeni rizik. A to je i dugotrajan proces. Pa je lakše otići u Nemačku nego od Rusije stvarati Nemačku. On još tvrdi da postoji podatak da su 2 miliona demokratskih Rusa napustili svoju zemlju. Stari Staljinov totalitarizam je bio zatvoren. Pa postoji priča koju napominje, by the way, pominje i Vojn, da se Staljin jako bojao oni koji su vidjeli zapad, pa po povratku samo zbog toga su se našli u gulagu. Današnji ova sofist, znači mekana pesnica, koja je Krastev naziva vegetarijanskim autoritarizmom, veoma duhovito, prepoznaje i Vojinova strahovlada. On kaže da se terorski sistemi uspevaju ponekada, i to se vrlo često dešava, da se održe u razumnim granicama, on to stavlja pod znake navoda, a da je zastrašivanje upravljeno samo na one koji svojim postupcima bi mogli da ugroze režim. Režim mahom pritiska i proganja političke protivnike i kritičare, političke stranke, sindikate, nevladine organizacije, dok čitave delove stanovništa ostavlja na miru da se bore sa svakodnevnim problemima i preživljavanjem. U opisu modernih autokrata zaista se lako prepoznaje stanje novog tipa terora koju karakteriše i naša zemlja. Citiraću neke autore koje je objavio Peščanik. Oni kažu da su novi autokrati najviše koriste propagandom, cenzurom, koriste razne informacione trikove kako bi povećali svoj rejting koji je jedino postao važan za ubeđivanje građana da od njih nema boljih. Oni grade neodređenu odbojnost prema Zapadu, služe se kooptiranjem potencijalnih kritičara, davanje materijalnih privilegija i položaja, naročito ako dolazi iz suprotnog tabora. To smo sve ovdje mogli, evo kako, ko da opisuje našu situaciju. Podmićuju vlasnike medija ugovorima za reklame i postižu prorežimske investitore da kupuju važne medije. Oni imaju vlast nad internetom, unajmljuju čitave vojske botova, čiji je zadatak da prepravljaju stranice prorežimskim komentarima. Pominju se i lobisti, čak pominje i Tony Blaira, koji radi za diktatore, a koga izdavio i naš premijer Vučić. Zaista je ova slika skoro kompletna, nedostaje samo još neka kockica koja je specifična, koja bi bila specifični naš izum. Ja sam to nazvala radikalskom maštom. Režim u Srbiji se uglavnom oslanja na metod ugrožavanja dostojanstva ličnosti, tako što se odabrane žrtve, po pravilu politički protivnici, bacaju u organizovana medijska blatišta u kojima se danima obavlja moralna destrukcija,
pre svega ličnosti, od kojih režim od takvih pojedinaca razazire. Formirani su i posebni tipovi koji, timovi koji nadziru i beleže kritičare Aleksandra Vučića, što je više nego ubedljivo demonstrirala famozna izložba Necenzurisane laži, a evo tu je Duško Petričić, koji je jedan od tih koji je bio izložen na toj izložbi. Imala sam utisak da brojni obrasci manipulacije i zastrašivanja o kojima piše Vojn zvuče poznato i doživljeno. Naročito su važni i prepoznatljivi opisi rada političke policije koje koristi Vojin Dimitrijević, gde on govori da se politička policija ili nekada se zvala tajna policija skriva iza neformalnih kriminalnih grupa, što je mene opet neposredno podsjetilo na to da i danas takve neformalne grupe i kriminalci postoje. Tako skriveno neformalno delovanje signalizira, bar po meni, da se režim u Srbiji nije odrekao u potpunosti nasilja. To se vidi u korišćenju kriminalnih i navijačkih organizacija za određene državne poslove. Neke neformalne formacije, čije cilj za zastrašivanje građana, pojavljuju se na lokalnim izborima, o tome smo mnogo čitali, na kojima treba obezbediti pobedu vladajućoj stranci. Najdramatičniji slučaj delovanja neregularnih formacija, čija su lica bila sakrivena fantomkama, dogodila se prilikom nelegalnog i kriminalnog rušenja Savamale, o čemu jako mnogo znamo. Do sada se niko nije potrudio da kaže, niti da bilo koja institucija stupi u dejstvo, tako da su, recimo, kao fantastičnu i čak nedozvoljenu informaciju je bilo istaknuto da je otkriveno ime tužioca kome, tužiteljke kome je dodeljen taj predmet. Ja nisam pravnik, ali molim vas neka mi neko objasni zašto se krije tužilac kome je to dodeljeno. Naravno da se mora znati, ne da se sme znati, nego se mora znati ime. U ovom slučaju i pre nego što do suđenja dođe, zato što mi imamo sada tužilačku istragu, ne više sudsku istragu, uopšte se pitanje ne postavlja da li se sme znati, da li ga treba znati, to ime se mora znati. Ako su nam tužioci tako osetljivi i leptirovih krila, da bilo ko šta da napiše bilo gde, može da vrši pritisak na njega, pa onda ne treba to da budu, eto im nekog novog zanima. Ja završavam ovim istim pitanjem o kojim su se i drugi ovde bavili. Znači, pokušala sam da uz Vojinovu pomoć odgovorim na pitanje zašto je tako teško odupreti se sistemu mekanog državnog terora. Državni teror ima tu osobinu, kako kaže Vojin, da razdrobljuje društvo u gomilu pojedinaca koji su konačna meta terora, psihološki podvrgnutost nasilju je individualna, a samo nasilje nema nikakvu integrativnu moć. Naprotiv, ono deluje veoma dezintegrativno, polarizujući društvo na one koji su pošteđeni i na one koji su podvrgnuti represiji ili represija preti. Takve podele se sve više zapažaju i u našem društvu. Reč je o polarizaciji na masu dezorijentisanih i siromašnih građana, koji su u većini kod nas i onih koji su protivnici autoritarne i destruktivne vlasti, koji su u manjini, a i sami podloži dezorganizaciji i dekomunikativnosti. Kako se ti sistemi, neki autoritarni, menjaju? Ivan Krastev tvrdi da ti režimi ne mogu da se reformišu, da vrlo slično i Sovjetskom savezu. Iako je to bio sistem koji je bio zasnovan na veoma čvrstoj marksističkoj, leninističkoj ideologiji, da su ti režimi u stvari bili nagrizani. Upravo ta ideologija su stalno postali nekakvi reformisti i nekakvi disidenti koji su napadali ideološki taj režim. Mi ne znamo šta da napadamo, ja ne znamo šta ti čovjek tvrdi. Nema jasne debate u ovom društvu o čemu mi zapravo debatujemo. Tako da mnogi predviđaju da ovakvi režimi u stvari ne mogu da se promene, nego mogu samo jednostavno da propadnu. Jean Kirkpatrick, ona čuvena američka političarka, 79. godine izjavila da ona razlikuje dve vrste autoritarizama ili terora. Znači, jedno bi bio revolucionarni levi ideološki, imajući u vidu tada Sovjetski savez, a drugo je smatrala te tradicionalne autokratije,
kao recimo u Latinskoj Americi, koje, evo, nemaju nikakvu ideologiju, one su više kao nekakve korporacije za prodaju jeftine radne snage, da tu dođu nekakvi investitori. Međutim, Jackie Patrick je rekla nešto, ove su opasne, one ideološke, a ove ne ideološke, one su dobročudne. Bog toga što i oni za zapadu tolerišu Vučića iz čisto praktičnih razloga, a njegovu tu mekanu autokratiju, što to njima smeta? A ima si ju neke da trange frangišu, imaju s njime da obavljaju nekakve poslove koji su njima važni, ali sam iz tog citata i razlike na dobročude i opasne autokratije zaključila da mi spadamo u bezopasnu autokratiju i da nam pomoći nema. Razlog zbog koga dobija podršku Vučić leži u jednoj reči koja, ja mislim, ima zaslepljujući smisao za zapadne države, a to je stabilnost. Dakle, oni se boje na stabilnosti Balkana, zato što je novija istorija pokazala šta sve iz te nestabilnosti može da proistekne, i ja verujem da postoji određeni interes da se podržava i Orban, da se podržava i Vučić, jer se jedan i drugi nalaze na tom migracionom putu, i da sa druge strane postoji jedan tako stav, pa ako hoćete baš neku demokratiju za koju vi očigledno niste spremni, pa izborite se sami. Neki način da ovaj režim zapravo propadne, onaj koji oni sami neguju. Naime, oni toliko lažu, toliko mnogo lažu, toliko mnogo ljudi obuhvataju tim svojim lažima, s jedne strane, s druge strane, ova država neprestano osiromašuje kad su u pitanju njeni građani. I ja mislim da taj sporazum o kome je govorio Dejan, premda ga ja ne bi zvala sporazumom, za sporazum je potreban svesan dobrovoljni pristanak. Ovo je pristanak iznuđen strahom, nešto kao ugovor po pristupu, jer gde velika kompanija tera nas potrošače da prihvatimo njene uslove, to se može s time porediti. Dakle, ja mislim da prosto će ponestati dovoljno sredstava da se održava onaj deo stanovništva iz koga se crpi lojalnost, i da jednostavno ta strašna, inako bezočna laž koja počiva na tome da je većina nas, da smo potpune budale, plus ta nemogućnost da se ekonomski izdrži, ili tako, održi ovaj ugovor, će dovesti do nekakve anomije koja će verovatno biti kombinacija izgubljenih izbora, pokušaja izborne krađe i nekakve, ja mislim, pobune ili puča koji bi se možda mogao porediti po dejstvu, ako ne po masovnosti i po pojavnom obliku, sa onim što se već jednom u Srbiji i desilo. Ovi sistemi, ja ponavljam, oni mogu da budu vrlo stabilni, vrlo dugotrajni. Pitanje je zapravo da li taj balans terora, dozirane slobode i nekog osnovnog materijalnog, neću da kažem blagostanja, ali zadovoljavanja osnovnih materijalnih potreba većine stanovništva opstaje. Dok je kombinacija ta tri sastojka takva da vi imate jedan stabilan ekvilibrijum, to će tako da opstane. Taj ekvilibrijum mogu da poremete neke stvari. Znači, osnovno zapravo što u ovoj zemlji može da se desi, to je da vlast ne može da održi ni minimum nekog zadovoljenja materijalnih potreba. Mislim, dakle, ja govorim o nekom tako je, nekoj potpunoj propasti, ali opet mi to nećemo. Mi ne želimo da se to desi samo da bi Vučiću videli leđa. I ne treba zaboraviti da li će Vučićev režim pasti, to ne znači nužno da će taj režim biti zamenjen nečim boljim. On može takođe biti zamenjen nečim gorim. Znači, taj teror može da eskalira iz mekog u tvrdi, on ne mora da bude zamenjen slobodom. Kao što je SFRJ jedan autoritarizam prerastao u drugi autoritarizam, to je Miloševićev. Druga stvar koja može ovaj režim da obori, to je spolja, dakle pritisak spolja, što je takođe bilo u slučaju sa Miloševićem. Ali za sada Vučić deliveruje šta faktorima spolja treba. I dok je to tako, dok je on podoban njima, oni će njega da drže. Dakle, zapravo, ja mislim da je njegov konkretno najveći neprijatelj on sam. Pošto mi sad pričamo jedno vreme dosta dugo o tom motivu racionalnog terora. A Vučić se meni ne čini kao najracionalnija ličnost. Znači, on je racionalan u jednom smislu, ali ne skroz.